Kako li se vremenske prilike odražavaju na poljoprivredu? Nadamo se da neće biti mraza. A u Bačko-Palanačkom ataru u toku je prihrana pšenice, što je osnovni uslov za postizanje dobrog prinosa i kvaliteta hlebnog zrna. Kako taj posao protiče na imanju Stevice Gajića, to proverava naš novinar Miroslav Karanović. Miroslav, pitamo u kakvom je stanju pšenice u tom delu Bačke i koliki se prinos očekuje. Miroslave? Ljiljo, Ivana, dobro jutro. Pšenica je u dobrom stanju s obzirom na to da je posejana u optimalnom roku. Ovde na imanju Stevice Gajića očekuju rod od 10 tona po hektaru. Stevica Gajić govorit će za jutarnji program. Hvala što ste primili ekipu RTV-a. Evo da čujemo kakva je situacija u ataru. Prva prihrana je obavljena. Jeste, evo, da se videti da je pšenica u jako dobroj kondiciji i očekuje se dobar rod. Jesena smo je posejali, znači, na vreme, bacili smo na neke njive osnovno đubrivo, na neke nismo, pošto je bilo dosta skupo. Ušli smo sa cenama visokim jesenas, ispratili smo sve sada što se tiče agrotehničkih mera. Prihrana prva je urađena, sad treba danas da krenemo, ako bude dan dozvolio, da radimo pšenicu regulatorom rasta, da ne bi došlo do poleganja, da bi tu još osigurali prinos, da kažem, siguran. Da. Spomenuli ste visoke cene veštačkog đubriva. Kako to utiče na vas, na ostale poljoprivredne proizvođače? Pa mnogi su ove godine izostavili osnovno đubrivo jesenas i sad se vidi se sada je ta pšenica u mnogo lošijem stanju od ove ovde. Tako da i sad ljudi koji recimo nisu stigli da prihrane pre ove kiše, sad vidim ko sad prihranjuje, padavina nema, zasušilo je, već dugo vremena nije bilo neke ozbiljnije kiše i mislim da će na tim parcelama izostati prinos. Što se tiče ostalih kultura, znači došli smo tu do neke faze pripreme i bacanja đubriva, ali još uvek to đubrivo, da kažem, jeste malo ta cena otišla dole, a još uvek je to recimo sada na cenu pšenice od nekih 17 dinara, a đubrivo je negde oko 6.000, to izađe 3,5 kile za kilogram, tako da je taj paritet još uvek jako veliki. Pre uključenja ste rekli da pšenicom može da se bavi samo profesionalac. Šta ste time hteli da kažete? Pa jeste, takve su godine došle, evo, februar je jako topao, razvoj bolesti je veliki, treba i dobre mašine za setvu, treba isfinansirati to sve na vreme i ko ne misli da radi ozbiljno pšenicu i da se posveti pšenici, ne treba da kreće u nju zato što može, da kažem, i da izgubi čak na pšenici, jer nije ona neka profitabilna kultura kao neke ostale, ali moramo, recimo mi ovde sejemo zato što imamo lošiju zemlju, recimo ovaj potez je četvrta i peta klasa, tu pšenica uspe, ako se dobro odradi sve na vreme, ali je skupa proizvodnja u pšenici. Koristili ste subvencije države, to svakako olakšava posao? Jeste, da nije, vidite ovako, sad ovo što ćemo dobiti ovu subvenciju, ako to bude sve tako, ti 30.000 za seme, mada sad na pšenici nećemo to dobiti, pošto nije ušla ta jesenja setva, tada još uredba nije doneta, mislim ove godine, zato što smo ušli jesenas u skupu proizvodnju, pšenica je jeftina zbog te ukrajinske pšenice uvoza i mislim da ćemo biti na nuli ako budemo sa pšenicom i sa rodom od 10 tona po hektaru. Jedino što će ostati neka zarada, taj podsticaj koji je stvarno i namenjen za proizvođače da bi mogli da iznesu ovaj teret ovih niskih cena. Vojvođanski paori mnogo rade, vi ste naravno među njima. Ono što je kuriozitet je da vaša cijela porodica učestvuje u ovim poljoprivrednim aktivnostima. Pa jeste, to mora se raditi porodično. Brat i ja radimo, on ima svoje gazdinstvo, ja svoje, sin svoje, ali svi radimo zajedno, jer dok se držimo zajedno tu onda ima napretka i ne bi se moglo stići ovako da se uradi sve na vreme i dobro da ne radimo složno.
rekoh ja na početku, očekujete 10 tona po hektaru. Kako je na drugim poljoprivrednim gazdinstvima i uopšte koliko ima pšenice u Bačkopalanačkom ataru? U Bačkopalanačkom ataru, po moje nekoj proceni, ima negde oko 1000 hektara. Pšenice nisu baš u nekom zavidnom nivou, zato što su sejane bez, rekao sam malo čas, bez osnovnog đubreva. Sejana su malo kasnije i sad se vidi na tim pšenicama da već neće biti nekog prinosa i samim tim sad doprinosi ova suša u februaru. Mi imamo već nedostatak padavina, tako da te pšenice koje se nisu izbokorile i nisu prihranjene na vreme, mislim da tu već sada se vidi da neće biti nekog ozbiljnog prinosa. I doprinovi su dosta glodari, ko nije zaštitio od glodara. Mi smo imali ovde, znači, neki 150 žena, desetak dana, 15 žena dnevno smo trovali te glodare i to je jedna neplanirana investicija, tako da ništa nam baš ne ide na ruku, ali ja mislim da ćemo izdržati i da će Bog da nešto se promeni i da bude neka cena, a i valjda će da rodi pa da se nešto i zaradi. Da, i da se taj trud isplati svakako. Pored glodara, tih vremenskih neprilika, evo za pred kraj razgovora, koji su to još problemi sa kojima se suočavate sad, kraj februara, početak marta? Pa sad evo ovako, suočavamo se s tim da mi moramo ući, recimo konkretno u uljanoj repici smo već radili jednu štetočinu koja se zove surlaš. Sad recimo treba da radimo pšenicu regulatorom rasta, velika je rosa, oblačno je, sad najavljuju neku kišu, trebala bi da se uradi, gledam ima već bolesti, tako da bit će jedan tretman više ove godine, što je jedan veliki trošak, taj jedan tretman, ali ja mislim da ćemo uspeti da završimo. Hvala puno. Stevica Gajić, poljoprivredni proizvođač iz Bačke Palanke, govorio je za RTV. Pred kraj jutarnjeg, nova tema. Ljiljo, Ivana. Hvala lepo.